porodici su svi okrenuti ka medicini, eto ja sam se okrenuo ka muzici, mada može se reći da je to i tekako blisko. I iz ove perspektive gledano nisam pogrešio, jer zaista muzika leči dušu. Pa svakako to je jedan veliki izazov za svakog umetnika, a i velika privilegija. Svako novo okruženje, kako malo, tako i veliko, svakako donosi mnogo dobrog u iskustvu. Ono što je važno za malu sredinu svakako jeste predstavljanje jednog repertoara umetničkog, izvođačkog, muzičkog, u svakom smislu umetničkog, bilo koje umetnosti da je u pitanju. Tako da mislim da je svakako važno da sve umetnosti budu zastupljene u jednoj maloj sredini, jer u svakom okrugu postoji ljudi, jedan stalni broj ljudi koji dolaze na sva dešavanja. Pošto sam ja iz Valjeva, znam, i Valjevo je mala sredina u odnosu na Beograd, naravno. Tako da mislim da je jako važno da postoji stalni kontinuitet u nekim umetničkim dešavanjima, jer nas ona drže u današnjem vremenu. Za večeras to je repertoar mog doktorskog projekta sa druge godine. U pitanju je Beethoven, dve sonate, sonata opus 31 broj 1 G-dur i njegova poslednja, Beethovenova poslednja sonata, opus 111 C-mol. Program sam odabrao tako što sam želeo da prikažem šta je Beethoven u svom kompozicijskom postupku, u svojim namerama i idejama uradio do te sonate prve koje svira na večerašnjem repertoaru, a ona je 16. po redu, i na kraju šta je uradio sa 32. sonatom. Tako da je to jedna retrospektiva njegovih klavirskih sonata. Posle Pirota, pa znate šta, najverovatnije se nastavljaju neki koncerti kamerne muzike, najverovatnije će to biti Subotica, onda Italija, Nemačka, planovi su veoma lepi. Ali, pre svega, veoma mi je drago što sam ovde večeras i što sam dobio poziv od vaše opštine da mogu da nastupim u ovoj predivnoj sali i na ovoj predivnoj bini. Ponosim se tim što uvek sviram srcem, nikad nisam izašao na binu da sviram polovično, da tako kažem. Makar svirao za jednog čoveka, svirao sam ili za 1000 ljudi. Mislim da je to suština umetnosti, da se prenese neki lični doživljaj, lični pečat od određenog dela. Ako to ne postoji, to onda nije umetnost u stvari, to je onda, kako ja to kažem, u ovom domenu sviranja klavira daktilografski kurs. Mislim, nažalost, to jeste tako, ali mislim da je to najvažnije i samo mogu da kažem da sam na to uvek najponosniji, da mogu da lični doživljaj trenutnog nekog dela odseka kompozicije prenesem na publiku, kao i koliko je to moguće samu misao i zamisao kompozitora.